A Srbija, zemlja poljoprivrede, na prvi pogled bi se reklo. Ali ako kažemo da nikad nismo imali veći uvoz krompira, šta mislite da bi bio razlog za to i da li je on opravdan? Od početka prošle godine do kraja avgusta ove godine u Srbiji je uvezeno 78.153 tone krompira, što je koštalo 30,13 miliona evra. Zašto nemamo dovoljnu sobstvenu proizvodnju i kako je unaprediti, reći će nam Boris Adamović sa Departmana za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Hvala vam na pozivu. Evo, izneli smo jedan podatak što se uvoza tiče. Drugi podatak kaže da je ove godine samo do avgusta, kako kažete, uvezeno 48.000 tona. Zašto nam je potreban toliki broj tona krompira u uvozu? Kao što ste rekli, u poslednje vreme je zabeležen veliki uvoz krompira i prvenstveno se navode Rusija i Belorusija kao zemlje iz kojih se uvozi krompir, a to nije slučajno jer je kod njih krompir jeftin. Oni imaju dosta jeftiniju proizvodnju nego mi, s obzirom da imaju nižu cenu goriva, nižu cenu đubriva, čak imaju i svoj sopstveni sadni materijal koji je mnogo jeftiniji nego od sadnog materijala koji se koristi u našoj zemlji, koji je uglavnom uvozni iz Holandije najčešće i jednim delom iz Nemačke se isto uvozi. Dakle, upravo svi ti troškovi su negde i, što ste rekli, kod nas problematični, zato je isplativiji uvoz. Da li su i uloga nepovoljni klimatski uslovi kod nas za pojedine sorte krompira? Da, kao što ste rekli, kod nas je dosta skupa proizvodnja zbog uvoznog sadnog materijala iz Holandije i otprilike negde oko 4 do 5.000 evra košta samo sadni materijal za jedan hektar. Da se zasnuje proizvodnja krompira, što mali proizvođači uglavnom i ne mogu da obezbede s obzirom da su bile loših poslednjih par godina u poljoprivredi. Da, imali smo klimatske probleme, ali svakako spomenuli ste sadni materijal. Koji je možda najveći trošak? I benzin, odnosno dizel. Da li bi te neke olakšice pomogle poljoprivrednicima? Jer možda je suludo reći da ovoliko uvozimo krompira. Gde je nestao ivanjički krompir? Mi smo zemlja poljoprivrede, jel se dičimo time? Vojvodina, žitnica Evrope, jel tako? A uvozimo s druge strane ovoliko tona. Nekako nije logično. Pa vidite, u principu mi imamo dovoljne količine za naše potrebe koje su negde od 250 do 350 hiljada tona na godišnjem nivou, ali mi krompir istovremeno i uvozimo i izvozimo u neke okolne zemlje. Najčešće se krompir uvozi iz, kao što smo rekli, iz Rusije i Belorusije. To je onaj krompir koji u rinfuzi možemo da kupimo u prodavnicama, dok imamo i krompir koji je upakovan i opran u pakovanjima od 1, 2, 3 kilograma i takav krompir se najčešće uvozi iz Francuske. Ono što je problematično ove godine bilo je visoka temperatura u toku vegetacije, nedostatak padavina, gde smo imali problem sa suvom truleži krtola u zemljištu, jer visoke temperature koje su bile u toku jula i avgusta meseca od 30 do 40 stepeni u stvari izazivaju propadanje tkiva krtola koje se nalaze u zemljištu i zbog toga već posle vađenja smo zabeležili prve probleme prilikom tog prvog skladištenja. Posle nekih nedelju, dve dana došlo je do curenja krtola i do propadanja. Ono što je problematično jeste što čak i one krtole koje su izgledale da su potpuno zdrave, ispod pokožice u stvari je došlo do propadanja tkiva krtola i došlo je do curenja krompira, odnosno propadanja. Da li je dodatno navodnjavanje rešenje možda? Dodatno navodnjavanje jeste rešenje, ali većina proizvođača je mislila ako nadzemna masa nije zelena, odnosno ako se nadzemna masa osušila, da nije potrebno navodnjavanje. Zemljište koje je bilo isušeno i visoka temperatura zemljišta je bila jednostavno prouzrokovala je dehidraciju krtola. I zbog toga je bilo potrebno navodnjavanje svakih 3 do 4 dana sa nekih 10 do 12 litara po metru kvadratnom vode. Da, bili su zaista visoke temperature. Da bi se i zemljište rashladilo, ali iz jednog drugog razloga, zato što da se popune pukotine na zemljištu
imamo jednu štetočinu koja se zove krompirov moljac i koja gde ženka krompirovog moljca polaže jaja kroz pukotine na zemljištu na krtolu gde se kasnije larve, odnosno gusenice, ubušuju u takvu krtolu i takva krtola nema tržišnu vrednost jer nije prihvatljiva za ishranu. Pomenuli smo malo čas i male proizvođače. Na koga tu konkretno mislimo i koje oni mere treba da primenjuju da ne bi dovodili sebe u situaciju da odustaju od sadnje? Pa kada kažemo mali proizvođači, možemo da mislimo čak i na onu baštensku proizvodnju u okviru nekog domaćinstva gde na par stotina metara kvadratnih se obavlja proizvodnja povrća, ali isto tako i mali proizvođači koji rade pola hektara ili par hektara krompira. Sad tu možemo da napravimo dve paralele gde krompir može da se proizvodi kao rani, gde pokožica može lako noktom da se oguli i mislim da mali proizvođači za sada da im je može biti prilika da proizvode rani krompir. Da je to najisplativije trenutno. Da, gde su manje količine i gde takav krompir ide odmah na tržište istog dana ili u toku noći. Dok neke veće površine pod krompirom koji je namenjen skladištenju su ipak bolje za proizvođača koji imaju veću površinu i veću mogućnost za skladištenje krompira. Jer velike su investicije u skladišta i jednostavno mali proizvođači to ne mogu da isfinansiraju. Koliko zemlje je zasađeno krompirom? Da li taj broj hektara opada generalno u cijeloj Srbiji? Pa da, poslednjih, ajde da kažem, decenija se beleži pad površina pod krompirom, s tim što možemo reći da prinos se polako povećava, ali to nije značajno neko povećanje prinosa, koliko je značajnije smanjenje površina pod zasađenim krompirom. Zašto je došlo do toga? Da li zbog te skupe proizvodnje krompira ili su našli neku drugu računicu poljoprivrednici da je bolje da postave neke druge kulture na svoje zemljište? Ima i jednog i drugog. Jednostavno, skupa proizvodnja je ta prva stavka koja u stvari odbija proizvođače da uđu u proizvodnju krompira. Zatim može da bude i ovaj nekontrolisan uvoz krompira od strane uvoznika koji su našli na nekom drugom mestu jeftiniji krompir, možda po 10 ili 12 euro centi po kilogramu, a kod nas je otprilike 30 do 40, pa čak i 50 euro centi po kilogramu na veliko od proizvođača. Tako da oni tu u stvari imaju prostor da zarade. Da. Ono što jeste svakako još jedan od problema jeste i višegodišnji zahtev poljoprivrednih proizvođača na dizel bez akciza na pumpama. Da li bi smanjenje na akcize uspelo da podigne proizvodnju? Pa, mislim da ne bi toliko značajno povećalo, jer smo rekli da sadni materijal nam je trenutno najveći problem koji nosi od 40 do 60% ukupnih troškova u proizvodnji krompira. Tako da cena evrodizela koja bi bila smanjena za proizvođače svakako da bi pomogla, ali ne bi toliko mnogo uticala na povećanje površina pod krompirom, jer postoji neki drugi problemi osim tog evrodizela koji uglavnom se spominje. I kako mislite da će se cena krompira kretati u narednom periodu? Da li kod nas ta nestašica i manjak proizvodnje možda dovede do dodatnog poskupljenja? Pa pretpostavka je da krompir neće biti jeftin i da neće biti ispod 100 dinara u maloprodaji. Čak i danas vi možete da kupite oprani krompir iz uvoza čija je cena negde od 170 do 180 dinara po jednom kilogramu. To je pomfrit? To je krompir za pomfrit? To je opran krompir upakovan u pakovanje od 1, 2 ili 3 kilograma. One mrežaste vrećice otprilike. Tako da dok je ovaj krompir u rinfuzi koji je verovatno ili sa domaćeg tržišta ili iz uvoza iz Rusije, Belorusije, on u rinfuzi se prodaje. Savjet je za proizvođača u narednom periodu za kraj? Pa eto, da izdrže ovih nekoliko teških godina i očekujemo da će biti bolje. Nadamo se da. Nadamo se boljem, da. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala i vam. Hvala najljepše.